Dobar dan i dobrodošli na zajednički podcast Ekonomskog fakulteta u Beogradu i Srpske asocijacije menadžera pod nazivom ECOF and SAM Business Talks. Naš današnji gost je Mihajlo Janković, menadžer godine 2019. i član upravnog odbora Srpske asocijacije menadžera i, ovako da kažemo, od 1. januara 2021. godine CEO MK Grupe. Dobar dan, Mihajlo, hvala ti što si došao. Dobar dan, bolje vas našao. Danas ovde razgovaramo pre svega zbog studenta Ekonomskog fakulteta. Ti sam si završio Ekonomski fakultet baš ovde u Beogradu, ajde da kažemo negde sredinom 90-ih godina si ga upisao. Kako tebi izgleda sada kada dođeš ovde? Ajde, prvo ovako jedno neformalno pitanje kad si sada ušao na Ekonomski fakultet posle toliko godina. Moram reći da se jako lepo osjećam, nisam bio baš dugi niz godina i jako lepe uspomene me vežu za ovaj fakultet, tako da sam se sad malo podsjetio. E, odlično. Isti osjećaj imam i ja, ja sam isto završila Ekonomski fakultet i moram priznati da se dosta toga unapredilo iz našeg vremena. Nećeš mi zameriti ako kažem da, s obzirom na tvoju karijeru i to da si izabran za menadžera godine, da te mi u poslovnoj zajednici smatramo za jednog fotorobota, uspešnog, profesionalnog menadžera, pa bih htela da te zamolim da nam malo dočaraš šta znači to biti profesionalni menadžer. Ti si imao karijeru u zaista sjajnim kompanijama. Od British American Tobacco preko Knjaz Miloša, pa zatim u Nektaru, evo sada od 1. januara bit ćete u MK Grupi. Kako je tvoja karijera, ovako, kada pogledaš unazad? Da li si ostvario onu viziju sebe koju si imao kad si upisivao Ekonomski fakultet? Pa, rekao bih prvo, kad pogledam unazad, sad zvuči kao da imam 100 godina, ali tako, pa gledam unazad. Kad pogledam unazad, izuzetno sam zadovoljan svojim životom i privatno i profesionalno. I mislim, ponosan sam na ono što sam ostvario, na kompanije za koje sam radio, na ljude sa kojima sam radio, na čiji sam razvoj uticao. I na kraju krajeva i na neki lični napredak u smislu znanja i veština koji sam ostvario. Iskreno, kada sam bio na fakultetu, nisam baš imao viziju šta želim i gde sebe vidim. Lako je sada pričati da sam ja tada znao i da sam želeo da idem u određenom pravcu. Najiskrenije, nisam imao iskristalisanu viziju. Mislim da to možda i jeste poenta. Ne morate u svakom trenutku imati jasnu viziju i pasiju šta želite da budete za 5, 10, 20 godina. Ono što je važno je da radite na sebi, da se unapređujete, razvijate, a vremenom, ako verujete u proces, u toku procesa će se to samo iskristalisati i to je meni došlo mnogo godina kasnije. U pravu si, sve što si rekao, imam i svi osjećaj kad se podsjetim i sebe u tim godinama. Ja samo da dodam da je Mihajlo tek zagazio 40 godina, već ovolike uspehe ima i za sebe. Pošto je ovaj podcast pre svega namenjen studentima, da kažemo i ekonomskih fakulteta i svim mladima koji će tek sada ili sledeće godine tražiti možda neke nove, prvo zaposlenje i svoje poslodavce, koliko je bitno zapravo taj izbor poslodavaca? Videli smo zaista sjajne kompanije u kojima si ti radio. Šta bi ti preporučio mladima? O čemu da vode računa kada biraju to prvo zaposlenje ili sve buduće poslodavce? Da, pa idealno ako možete da birate poslodavca, a obično poslodavac bira vas. Ja moram da kažem da sam sa tog aspekta imao dosta sreće. Verovatno to bio neki splet okolnosti. Počeo sam da radim stvarno u kompaniji koja je bila jedna od prvih multinacionalki u Srbiji, koja je dosta pažnje posvećivala razvoju ljudi, razvijanju novih znanja i veština. Iskreno, to tada nisam ni znao, ali kroz vreme sam to uočio i mogu da kažem da me neko od ozgo, što kažu, pogleda u tom smislu. I mislim da je prvi poslodavac izuzetno bitan i to sam vidio i u praksi. Zašto? Zato što je vrlo važna sredina u kojoj radite. Ja ću reći na svom primeru, nemojte mi zameriti, završio sam ovaj fakultet, ali taj period, mislim da je sada značajno drugačije, to su bila teorijska znanja. Znači, ja sam izašao sa fakulteta sa diplomom, i realno sa mnogo teorijskog znanja koje nisam znao da primenim. Upravo zato je važan bio prvi poslodavac koji me je oblikovao, koji me obučio kako da razmišljam, koji je dosta, da kažem, znanja meni stavio ispred nosa koje sam ja, ukoliko sam imao, radoznao sam po prirodi i željan sam učenja i unapređenja dnevnog, iskoristio u tom smislu. Tako da, ukoliko možete da birate, moja preporuka bi bila, birajte, ajde ovako da kažem, ja kad biram poslodavca, kada biram,
možda je prejaka reč, ali kada uzimam u obzir, gledam tri parametra. Gledam, ok, ekonomski, gledam da li u toj sredini se ja osjećam dobro, da li mogu da sarađujem sa tim ljudima, da li delimo iste vrednosti i da li mi je posao izazovan i da li kroz njega mogu da učim. Kada pričamo o prvim poslovima, mislim da ovaj ekonomski aspekt treba zanemariti. Zašto? Zato što naplata dolazi kasnije. Treba investirati u sebe i biti u sredini gde možete da rastete i da se razvijate, a sve ćete to vremenom naplatiti. To je jako bitna poruka za mlade, pošto nekada ih povuče ta kolika je zarada možda u prvom, da kažem, kod prvog poslodavca na prvom zaposlenju, ali zapravo jako bitno da imaju poslodavce koji će ulagati u njih i gde mogu nešto da nauče. Ti si, rekao si, imao sreće, ali opet, tako, to je ipak neki splet okolnosti tvog znanja i proaktivnosti, verujem, i možda kretanje od poslodavca poslodavca. Ovo su u principu bile kompanije koje su pretežno iz FMCG sektora, ali ipak se razlikuju. Šta je to tebi pomoglo da prosto se prilagodiš različitim organizacionim kulturama? Koje su to neke tvoje unutrašnje, možda tvoje unutrašnje razmišljanje ili osobine da ti možeš lako da se prilagodiš nekom novom timu, novoj organizacionoj kulturi? Jer prosto bih hteli da kažemo mladima da neće to biti jednom kad prvog poslodavca nađete, to je za ceo život. Da, to se promenilo. Nekada je bilo moji roditelji i moj otac je radio 40 godina u istoj firmi. Pa prvo moram da kažem, zvuči kao da sam menjao firme na godinu dve, a nije. U proseku sam ih menjao na negde 5 godina. Kada pogledam, mislim da je to neki zdrav balans, da ispod toga ne možete ni da ostavite svoj trag. Ono što je meni, kada sad pogledam unazad, dosta značajno bilo je neke promene koje sam ranije iskusio u životu. I kad gledate razne istraživanja koja se bave decom, deca koja su menjala škole, menjala mesto stanovanja, mnogo se lakše adaptiraju u budućnosti i čak u nekom proseku su uspešnije u životu i srećnije. I ja negde sam imao lepo i srećno detinjstvo, negde nisam ni bio svestan svih promena koje sam proživeo, ali nedavno sam razmišljao i setio se da sam, na primjer, sa 7 godina, otac mi je građevinski inženjer, išao u Irak, radio na nekom projektu i ja sam sa 7 godina otišao, odnosno svi smo otišli sa njim, ja sam krenuo u internacionalnu školu, nisam znao ni reč engleskog. To je za mene bilo onako baš teško iskustvo, jer ja pamtim te dane u školi 6 sati, gde nikoga ništa ne razumem, osim pomalo matematike, jel tako? Ali sam vidio da to nije ništa strašno. I prosto, jako brzo sam i malo usvojio jezik i počeo komunikaciju sa drugim decom. Posle sam menjao školu, ne znam, u 5. razredu, ali menjao sam je tako što smo 1. septembra bukvalno to jutro došli u školu koju vidim prvi put i drugare i razrednu koju vidim prvi put. Desilo mi se da opet u srednjoj školi sam kao i mnogi drugari upisao 9. gimnaziju, ali sam ja jedini bio u kontrasmeni. Tako da nikog u smeni nisam znao, što me nateralo tako da ostvarim konekciju sa drugom decom, sa drugim ljudima faktički i da se prelagodim situaciji. I ne znam, sa 17 godina sam otišao u Ameriku, u 4. razred srednje škole i to, što kaže moja majka, na krajnji severozapad, znači najudaljenija tačka maltene odavde, ali to je pomoglo negde moje samostalnosti, ja sam imao želju da odem. I kad sve to saberem, to je verovatno učinilo da idem u susret promenama, da ih se ne plašim, čak da ih vidim kao veliki izazov, da vidim kao priliku za potvrđivanje, kao priliku za novo učenje i novo iskustvo. Ja lično smatram da je prilagodljivost jedna od ključnih osobina uspešnih menadžera i lidera. Pogotovo u vremenu u kome živimo, kada su promene konstantne, upravljanje promenama i prilagodljivost te vrste je jako značajno. E sad da se vratim na pitanje, kako sam se ja prilagođavao, pa ono što je jako bitno isto pri izboru poslodavca je da li se vaša kultura i vaše vrednosti mečuju sa kulturom poslodavca. Ja lično sam imao nekih razgovora gde sam video da to nije slučaj i napuštao sam prosto te priče, nisam ulazio dalje jer smatram da je to veoma važno. Tako da sredine u koje sam dolazio su ili imale sličnu kulturu i vrednosti ili su imale sličnu željenu kulturu i vrednosti. Znači trebali su da prođu kroz neku promenu. U početku kad ste na nižim pozicijama vi morate da se prilagodite organizaciji i njenim vrednostima. Kad ste na nekim višim pozicijama vi na neki način i kreirate u dogovoru sa vlasnicima i shareholderima željenu kulturu i vrednosti i tada demonstrirate, jel tako,
ono što želite da bude vrednosti i što želite da budu vrednosti, jasno komunicirate očekivanja prema organizaciji i prema kolegama. Ajde, ovako da kažemo, da sumiramo da je za početak potrebno je prilagođavanje, ali ipak naš savet negde mladim ljudima je da ne ostaju kod poslodavaca sa kojima ne dele istinski vrednosti i takođe oni koji očigledno ne ulažu u njih i u njihov razvoj. Znači, ne treba se zadržavati tamo gde vi ne, bez obzira na neke možda druge finansijske elemente, tamo gde ne možete da se razvijate. Znači, morate imati priliku da se razvijate unutar svojih pozicija. U principu da, ne možemo da generalizujemo, nekad nemate izbora, ali ako već možete da birate, treba ići iz toksičnih kultura i treba ići u sredine gde možete da rastete i da se razvijete. To se nadovezuje na moje sledeće pitanje, a to je što nekada mladi ljudi možda očekuju odmah, imaju velike očekivanja i od prvog poslodavca i od prvog zaposlenja i možda, znate, kad završite fakultet, pa sve je to, sve vam izgleda moguće. Koliko je važno da pošaljemo poruku mladim ljudima da ipak ne postaje se odmah direktor ili menadžer na prvom poslu, koliko je važno da shvate da je potrebno i postepeno napredovanje i stalno učenje da bi se zapravo razvijala jedna karijera? Da, kad to pričaš i slušam te, onda shvatam koliko smo mi u stvari ostarili. Ostarili, tako, dobro. Nama pričali, svi smo mi bili mladi, jel tako? Da. I svi smo bili nestrpljivi. Ono što ja uvek podržavam su velike očekivanja i velike ambicije, jer bez velikih ambicija nema ni velikog ostvarenja, najčešće. Ključno pitanje je tu prema kome su usmerena ta očekivanja. Ja lično volim ljude koji imaju velike očekivanja, ali ukoliko imaju velike očekivanja, onda prvo moraju da imaju velike očekivanja od sebe. U smislu veština i znanja i energije koju treba da ulože da bi razvili ta veština i znanja. Gde je često problem? Očekivanja se usmere eksterno, prema organizaciji ili prema njihovim nadređenima. I tu treba da budemo samosvesni i fair prema sebi. Znači, treba da postavimo visoko očekivanje prema sebi samima. Sa druge strane, svi smo mi bili mladi i možda smo, ja sada kad pogledam neke svoje izbore i odluke i neke trenutke kad sam mislio da sve znam, shvatio sam da je to bio vrh ledenog brega i da postoji mnogo toga što u tom trenutku nisam sagledavao. Tako da, kilometraža i vreme prosto ima svoju, svoju vrednost u celoj priči. Ono što je takođe činjenica, nekada se postojalo menadžer ili direktor po starini, odnosno po, ne znam, radite 20-25 godina, pa sad se zaslužili da postanete menadžer. Međutim, sve se ubrzalo. Danas možete za par godina da postanete menadžer. Znači, možete svojim radom da se izborite. E sada, normalno je da mladi ljudi hoće sad i hoće sve, i to je sve nešto kroz što smo svi prošli, ali moramo da svi budemo realni i da shvatimo da neke stvari zahtevaju vreme. To ne znači da nema uspešnih primera, ja ih imam i u svojoj praksi, video sam i u drugim kompanijama, da za relativno kratak period ljudi mogu da se izgrade da postanu menadžeri, ali to zahteva da daju stvarno svoj maksimum i da daju puno toga na što mnogi nisu spremni. Tako da treba da budu usklađene ambicije, očekivanja i rad koji su spremni i energija da ulože. Pričali smo o tome da kada se završi fakultet, opet nedostaju nam neka praktična znanja, ali ipak izlazimo sa nekim teorijskim znanjem i sa nekim vrednostima koje smo poneli iz porodice. Ali za posao u budućnosti, koje su to lične osobine ili radne navike, uopšte veštine koje bi mladi sada već trebalo da krenu da razvijaju i kao deo ličnog razvoja, ali i kao jedan alat za lakše prilagođavanje na poslu, pošto prosto rekao si i sam da treba prvo da radimo na sebi, pa onda da imamo očekivanja i od drugih. Ja bar tako radim, ja uvek prvo najveće, najkritičniji sam prema sebi, ali bi se možda vratio na prethodno pitanje prvo da dodam još par stvari, mislim da je veoma važno, pogotovo za auditorijum koji sluša. Šta je isto često problem ili izazov? Merilo uspeha. Mladi ljudi kao merilo uspeha stave ime pozicije, zaradu i tako dalje. A suštinski, karijera je jedan maraton, a ne trka na 100 metara. I prolazno vreme faktički nije bitno. Da li ćete postati menadžer za godinu, dve ili tri, je manje bitno nego šta ćete vi uraditi u dugom roku. A stavljanje fokusa na ime pozicije ili na zaradu
često zna da vodi u jedan destruktivan put. I mogu da kažem da sam gledao u karijeri ljude koji su unapređeni na poziciju koju su želeli, oni su se zadovoljili i prestali da rastu i da se razvijaju. Gledao sam one koji nisu, možda su i preskočeni nepravedno, doživjeli neku nepravdu, ali su, što bi rekli, digli se iz toga, nastavili još jače i ubedili da su stvarno kadar i kapacitet za mnogo više, što kaže, be so good, they cannot ignore you. A gledao sam i one koji su, pošto su preskočeni, na primjer, za napredovanje, nastavili da leže i prosto njihova karijera i da stagniraju, njihova karijera se tu završila. I možda budem još malo samokritičan iz ove perspektive, kad pogledam unazad, bilo je situacija kad sam i ja preskočen za neka napredovanja, gde sam smatrao da sam, jel tako, oštećen i tako dalje, i da sam zaslužio, ali pomeren sam lateralno neke druge pozicije koje u tom trenutku sam doživeo kao, kako da kažem, pomeranje u stranu. Suštinski, iz ove perspektive, to su bili najbolji koraci u moje karijeri. Zašto? Jer sam menjao funkcije i sticao se jedna široka znanja i sveobuhvatna znanja koje mi danas čine da budem mnogo jači, sposobniji i vredniji onome što radim. Bez toga, stvarno, mislim da ne bi bio ovako kompletan kao što sam danas. U tom trenutku to uopšte nisam tako sagledavao, ali se nisam predavao. Nastavljao sam da radim na sebi i da se razvijem. Tako da, hoću da kažem, karijera ne ide uvek uspravno. Ja sam stvarno imao tu sreću da sam napredovao mnogo puta u karijeri za kratak period i tako dalje, ali najbolje škole su bile situacije kada nešto nije išlo po mom planu. Znači, kako se tada pojedinac ponaša, koje pouke izvuče iz toga i pogotovo ta lateralna pomjeranja, mislim da su mi dosta doprinela da budem ono što sam danas. A što se vratim, da, izvinjavam se. Da se vratimo na veštine i znanja, pa mislim, očigledno je, znači ide digitalna transformacija, manuelni poslovi se sve više zamenjuju, da kažemo, mašinama, ali postoji nešto što će se teško u dogledno vreme zameniti mašinama, a to su komunikacija, to je upravljanje ljudima, to je socijalna, emocijalna inteligencija i pogotovo danas, kada gledamo tehnološku revoluciju i gledamo i svoju decu, jel tako, koji provode veliku količinu vremena na telefonima, tabletima, komuniciraju u virtualnom svetu. Mislim da komunikacija i upravljanje ljudima, emocionalna inteligencija je nešto što definitivno će praviti razliku mnogo više u budućnosti nego čak danas. Pričali smo i ranije o tome da zapravo te neke soft veštine, odnosno empatija i emocionalna inteligencija i možda da dodamo i tu neku kreativnost, to je nešto što će odvajati zapravo uspešne u budućnosti. Kako si ti, ako možeš samo da se podsjetiš, kako si ti iz tvojih mladih saradnika izvlačio maksimum sa tvojih pozicija koje si imao u karijeri? Pa ja sam nekako uvek voleo da radim sa mladim ljudima. Na početku sam čak bio nadređen ljudima koji su svi stariji od mene, što onako bio izazov u tom trenutku svojevrstan, ali mladi ljudi imaju tu ambiciju, imaju tu želju, većina. Da se potvrde, da se ostvare i tako dalje. Prva važna stvar je lični primer. Znači, nikad nisam tražio ljudi da rade nešto što ja ne radim. Znači, morate da ih povučete za sobom. Druga stvar, mislim da su ljudi fenomenalna bića, da imaju ogroman potencijal koga često nisu ni svesni. I onda morate u njima da probudite svest o potencijalu koji možda oni tom trenutku ne sagledavaju, da im probudite želju da ostvare deo te potencijale i da ih, što kažem, ubilišete oko neke velike ideje i ostvarenja. I na kraju krajeva da im date određene izazove, iz kojih neki isplivaju, da kažem, na vrh planine, neki, ali niko ne ostane na onome što je bio, znači svi napreduju. I ono što mislim da je takođe važno za mlade ljude, to je to neko strpljenje. Ja prvi znam koliko sam nestrpljiv bio i znam koliko sam na tome radio, a princip hoću sad i hoću sve o kome smo pričali, u suštini na kratak rok može da da rezultate, na dugi rok ne daje, jer vi ne možete na svakoj kilometru da naplaćujete, nego naplatite u nekom trenutku. I zato postoje i opet i razne istraživanja, baš što se tiče dece o odlaganju, delayed gratification. Znači, marshmallow test gde deci se nudi jedna čokoladica sada ili dve čokoladice ako sačekaju pola sata.
i naravno trećina uzme sada, trećina sačeka pola sata, trećina proba, ali ne uspe. I onda su pratili tu decu godinama kroz život i utvrdili da oni koji su uspeli da odlože to zadovoljstvo su faktički u životu bili mnogo uspešniji. Jer upravo zbog toga što nisu primjenjivali princip hoću sad i hoću sve. I nisu gledali tragično ako se sad i sve ne desi. Lep savjet, znači strpljenje. Proći ću jednu rečenicu sa tvog LinkedIn profila, jeste na engleskom, ali nećete mi zameriti. Kaže, throughout career, special emphasis was on people development, supporting and enabling people to reach their full potential and developing new generations of leaders. U samu si već, ne znam, već 5-6 godina unazad mentor, sa samom rečenicom na tvom ličnom profilu na LinkedInu stoji da ti veruješ i u razvoj ljudi. Koliko je, zašto ti to radiš? Zašto zapravo želiš toliko da pomažeš mladim ljudima? Šta je to što je tvoj drive u tom pravcu? I da li bi imao neki savjet za mlade ljude kako da dođu do mentora, pošto je to očigledno važna komponenta njihovih života, ako im se možda to ne nudi eksplicitno unutar kompanije u kojoj radi? Da, pa ja moram reći da ja volim da to radim. Znači, meni prija, zašto, osjećam se dobro. Više razloga. Prvi je da kada sam bio na početku karijere, mnogim stvarima sam bio samouk. Sa druge strane sam grabio znanja i iskustva drugih ljudi koje je bio spreman da mi da, bilo onih koji su bili spremni. Tada nije bilo to formalno kao mentorski odnos. Kasnije u karijeri sam imao i formalne mentore, ali ne morate da imate formalnog mentora. To mogu biti iskusniji ljudi od vas koji mogu da vas usmere, da vam daju savjet, da vam daju drugu perspektivu na kraju krajeva. Bilo je onih koji nisu bili spremni za to. I negde ja i zbog jednih i zbog drugih to radim danas. A zbog onih koji su odvojili svoje vreme i energiju za mene, smatram da imam obavezu prema mladim ljudima i budućim generacijama da ja to radim, a zbog onih koji nisu, mislim da treba da dam svoj primjer. Sa druge strane, mislim da je, a možda to opet ide sa godinama, svi mi želimo da kreiramo bolje okruženje u kome živimo. Mislim da to je jedan mali korak gde možemo da utičemo u nekom mikrosvetu, na neko neposredno okruženje, da učinimo ljude boljim, sposobnijim, da ojačamo njihove kapacitete, jer ćemo na taj način uticati, možda malim koracima, i na celo okruženje u kojem živimo. Tako da, mislim da je to pravi put i mislim da ljudi sa kojima sam ja radio negde osjećaju potrebu da nastave da to rade sa budućim generacijama. Kako doći do mentora? Znači, sada mnoge firme stvarno i organizacije imaju i formalne programe, ali suštinski vi možete da priđete kolegama, ljudima koje poznate i zamolite ih za neki deo njihovog vremena. To ne mora biti, da kažem, formalno strukturiran odnos. Znači, to može biti razmena mišljenja. Najveća vrednost tih mentorskih sesija je upravo u sagledavanju drugačije perspektive. Jer pogotovo kad smo mladi, kao što sam rekao, mi mislimo da vidimo celu sliku, a uvek postoji neka druga strana medalje. Ti negde mentorski odnosi vas i nauče da posmatrate svet iz tuđih cipela i da probate da vidite stvari sa pogledom 360 stepeni oko. Tako da mislim, pokušajte, priđite ljudima, zamolite ih za pola sata njihovog vremena. I onda kada budete jednog dana uspešan menadžer, vratite to mladim ljudima. Ja delim tvoje mišljenje da ako svako od nas deluje u nekom mikrosvetu, ipak se tu stvaraju grupe ljudi koji mogu promeniti i poslovno okruženje i društvo u kome živimo. S obzirom da nas oboje dolazimo iz Srpske asocijacije menadžera, gde menadžera negde definišemo kao osobu koja upravlja ljudima i procesima u okviru svojih ovlašćenja unutar organizacije, koja je decision maker, znači koja ima delegirano pravo da donosi odluke. Kada sada pogledaš recimo i tvoje saradnike, kolege, neke konkurente, uopšte okruženje poslovne zajednice, šta je to što odvaja dobrog menadžera od onih loših, a znamo da postoje i loši menadžeri, ako se krećemo unutar ove definicije? Koje su to karakteristike ponašanja dobrih menadžera danas?
Pa ja bih krenuo ono, od nekadašnje definicije dobrog menadžera. Nekada je bilo samo da isporučuje rezultate. To je bio jedini fokus, ako isporučuješ rezultate, ti si dobar menadžer. Ja mislim da je dobar menadžer mnogo više od toga. Za mene jedna od važnih karakteristika je integritet. Znači, mislim da je to neki temelj na kome mora da se gradi dobar menadžer. Znači, da ima integritet, da uliva poverenje, da mu ljudi veruju. Zbog toga je spreman i zbog toga može da mobiliše, inspiriše ljude da ih pokrene za sobom oko velike ideje, oko vizije. Da bude lider, jel tako? Naravno, mora da isporučuje rezultate, jer ako ne može bude dobar menadžer, da ima loše rezultate u kontinuitetu. Sa druge strane, vrlo je važno da isporučuje rezultate, ali na koji način to radi. Znači, pored poštujući određene etičke, jel tako, norme ponašanja, da li vodi brigu o budućnosti, da li razvija nove lidere, da li razmišlja da napravi održiv sistem koji će postojati možda i sledeće godine i za dve godine, ili samo razmišlja u kratkom roku onome da, što se dešava sada da isporuči rezultat kratkoročno. Tako da mislim da i poslednja, a ne najmanje važna stvar, koje vrednosti demonstrira i kakvu kulturu stvara. Mislim da je to jako, jako važno i to negde zaokružuje to moje bar viđenje. I na takve ljude i na takve menadžere se treba ugledati u svojoj karijeri, naravno opet kažemo ukoliko je moguće, uticaj, ali to je uticaj. Svakog menadžera je višestruk, jer ljudi koji njemu raportiraju ili njoj gledaju na gore i oni negde oponašaju, tako je. Ako mi dozvoliš da malo sad ovako i pred kraj usmerimo pitanja na tebe lično, šta tebe lično motiviše i pokreće svakog dana, nezavisno od privatnog ili poslovnog života, ako možeš da podeliš neka tvoje razmišljenja. Pa ja bih rekao, mene pokreće ili motiviše, inspiriše da dodajem vrednost onome čime se bavim. Da li je to privatno ili poslovno. I rekao bih da je negde moja misija da pomognem ljudima i organizacijama i sebi lično, da ostvarimo svoj potencijal. To onako prosto zvuči, ali mislim da dobro sublimira ono što mene ispunjava i što mene pokreće. Da postanemo svi bolje verzije sebe, tako već je nešto ustaljeno što pričam. Uvijek jedan ovde segment razgovora posvetimo i tom zdravom životu i uopšte porodici. Znamo da ti veoma vodiš računa o tome i da tako vaspitavaš i svoju decu. Koliko je taj odnos prema sportu, prema zdravom životu i nekoj ličnoj introspekciji zapravo tebi pomogao da budeš bolji i šef, i menadžer, i saradnik, ali i roditelj? Pa ja mislim mnogo. Prvo, svi imamo tako više uloga, nismo samo poslovni ljudi, svi imamo mnogo uloga u životu. A ja se dugo bavio sportom i čak, možda mali kuriozitet, pričali smo o izborima, izbor fakulteta kod mene je došao kao posledica eliminacije. Znači, majka mi je lekar, otac mi je građevinski inženjer, nisam se vidio u tim profesijama. Oni su mi ostavili slobodu da ja biram i na kraju sam se sveo na ekonomiju, zato, ne zato što sam imao veliku viziju, nego zato što sam mislio da to dosta široko polje mogućnosti gde mogu da sutra pronađem sebe. A sa druge strane, primarni fokus mi je bio sport, a onda su došle neke sportske povrede, operacije. I uvek sam negde fizički vodio računa o fizičkom zdravlju. Ono što sam možda tada nisam shvatao, to je vrednost oporavka. Sada pričam fizičkog oporavka u sportu koji je danas mnogo važniji, jer trening su svi apsolvirali, stavljaju akcenat i u poslu na oporavak organizma. Znači, zadnjih 5 godina može čitati o tome koliko je važno spavanje, kako da bolje spavate i tako dalje, do raznih drugih tehnika koje sve vode u unapređenju performansa. E sad, sa druge strane, kao što kaže Miša Lukić, postoje 4 dimenzije, fizička, emotivna, mentalna i duhovna ili spiritualna. I negde je važno biti ostvaren ili postići neki balans u sve 4 dimenzije ukoliko je moguće. Šta je opasnost? Ako se fokusirate na samo jednu dimenziju života, to je vrlo klimavo, jer uvek se desi neki neuspeh u svakoj od ovih uloga, s vremena na vreme, i to može da vas potpuno poremeti. Tako za mene lično, ja inače i volim, malo da istražujem to, dugovečno, zdrav život, duhovnost, psihologiju i tako dalje, i dosta slobodnog vremena, zadnjih 10 godina sam posvetio tome,
I meni je lično to pomoglo da budem strpljiviji, smireniji, da bolje reagujem u da kažem, kriznim situacijama, da budem potpuno miran kad je najveća buka i bura oko mene i samim tim da moj performans i moj učinak znači, bude na nekom optimalnom nivou, čak i u takvim situacijama. A inače, mislim da, eto, bar se trudim da prenesem i to što sam pročitao, naučio i tako dalje i na ljude oko sebe, jer opet je to neki naš doprinos, jel tako, bolje mikrookruženje. A koliko znamo i na svoju decu, jel tako? Jeste, jeste. Za kraj, evo, ako možeš da odvojiš neki savet za sve mlade ljude koji će možda sledeće godine krenuti put prvog biznisa, prvog poslodavca, 2021. godina je, verovatno svi imaju neku neizvesnost. Kako malo da ih ohrabrimo i da im pošaljemo neku poruku optimizma za kraj ove godine? Pa dobro, živimo u svetu u kome se veoma brzo živi, život se ubrzao, promene su konstantne, ovo sve što se dešava je dosta onako, deluje turbulentno. A s druge strane, život je jedna divna stvar. I stvarno, treba uživati u životu. Kad kažem uživati u životu, ne mislim ono sve četiri u vis, već iskoristiti sve mogućnosti koje život pruža. I za zabavu, koja je vama važna, ali i za učenje. Mislim da čovjek ceo život uči. Treba probati, treba pokušati, jer često znam i u svojoj mladosti nekad sam se dvoumio da li nešto da probam. Ne postoji strah od neuspeha. Bolje je da probate, pa da ne uspete, iz toga ćete nešto ne učiti, nego da stojite u mestu. Radite na sebi, gledajte da budete bolje svaki dan i možda najbolji savjet, ne poredite se sa drugim. Svako od nas ima svoju priču, svoje kapacitete, svaku u različitoj fazi i života i razvoja i tako dalje. I čest, rekao bih, uzrok nezadovoljstva, pogotovo kod mladih ljudi, je poređenje. Zašto on ima ovu poziciju, a ja ovu, zašto ima ovakvu platu, a ne ja? Znači, možda je neko dostigao svoj plafon, a vi ste na uzlaznoj putanji. Vaša putanja će se završiti ovde, on je ovde. Znači, fokusirajte se na krupnu sliku, na svoju karijeru u budućnosti, na ono što hoćete da postignete. I radite na sebi, nemojte prestati da radite na sebi, pokušajte i uživajte u svemu onome što život pruža. Hvala ti, Mihajlo, ne samo na ovoj divnoj poruci za kraj, koja je ovako i za kraj godine vrlo, vrlo snažna i nadam se da će doći do naših mladih gledalaca, nego hvala ti i za ovaj divan razgovor, iskren i to što si došao da malo približiš studentima i gledalcima šta znači to biti menadžer i šta biti uspešan čovek i ostvaren lično, da to ima više dimenzija koje treba ostvariti tokom života i karijere. Hvala ti puno. Hvala tebi, bilo mi zadovoljstvo. Dragi studenti, dragi gledaoci, hvala vam što ste gledali ovo, da kažemo, prednovogodišnje izdanje podcasta Ekonomskog fakulteta i Srpske asocijacije menadžera Ecofin Sum Business Talks. Želimo vam srećnu novu godinu, puno zdravlja, sreće i uspeha i manje briga. Prenesite u 2021. samo one dobre i pozitivne i lepe stvari. Mi se družimo i u narednoj godini, obećavamo nove sjajne sagovornike, naše menadžere i preduzetnike, a vi nas gledajte na YouTube kanalima Srpske asocijacije menadžera i Ekonomskog fakulteta u Beogradu. Srećna vam nova godina! Srećna nova godina!